Javno-komunalno preduzeće učestvuje u postupcima javnih nabavki i kao naručilac i kao ponuđač, pa je u skladu sa Zakonom o javnim nabavkama dužno da ima sajt. Na to ga obavezuje i član 71 Zakona o javnim preduzećima. Na svojoj internet stranici javna preduzeća su dužna da objave radne biografije članova nadzornog odbora, direktora i izvršnih direktora, godišnji i trogodišnji plan poslovanja, kao i godišnji finansijski izveštaj i druge informacije od značaja za javnost. Sve ove informacije mogle bi da se nađu na sajtu komunalnog preduzeća kada on bude kreiran, a za koji je zakupljen domen. Zakupljeni domen jkplimprijepolje.rs, znači u narednim danima ćemo preduzeti određene korake da se taj, recimo, sajt do kraja januara i možda i završi, stavi u upotrebu. U ovom preduzeću je, kad sam ja došao, postojalo samo dve e-mail adrese, znači, i ništa više, znači, 30 zaposlenih ovde raspolaže sa računarima, sa internet konekcijom, ali u svakodnevnom korišćanju su koristili nekad i svoje privatne mailove, što nije dobro. Ono što sam ja preduzeo jeste da sam zakupio taj neki prostor da napravimo nekih 30 e-mail adresa koje bi bile službene i koje bi bile dodeljene svim zaposlenima koji imaju ovaj računari i internet konekciju, tako da mnogi zaposleni su i dislocirani, znači nismo ovde na okupu više različitih objekata, tako da će to biti u budućnosti neki vid komunikacije između mene i mojih saradnika, a i zaposlenih i jednostavno naših kupaca, dobavljača i svih tih nekih poslovnih partnera s kojima sarađujemo. Kako je za kreiranje sajta, tako i za njegovo održavanje neophodno angažovanje stručnjaka za informacione tehnologije, da li to znači da će u komunalnom preduzeću biti zapošljavanja? Pa mi imamo ovde kadrovski problem što se tiče tih stvari. Nemamo nekog koji ima to obrazovanje. Uputio sam zahtev prema opštini da nam moguće nekog iz IT sektora, zato što sve stvari koje se rade što se tiče tog IT sektora angažuju se ljudi sa strane. Tako da bi dobro bilo da imamo podršku uvek, znači od nekog od zaposlenog koji ima ta malo bolja znanja što se tiče tog, jer budućnost funkcionisanja zasniva se na tim stvarima, tako da mi moramo pratiti taj trend. Ako sve bude teklo po planu vršioca dužnosti direktora, sajt javnog komunalnog preduzeća bi mogao da zaživi početkom naredne godine.